želim da vam čestitam. Zahvaljujem. Prvo, drugo, hoću da čestitam i Beovuku na vašoj pobedi. To odgovara vama? Zbunjili se? Ne, nemam, vrlo loš. Vrlo, od Beovuka su izgubili u zadnjoj sekundi. Ne, ali ja čestitam Beovuku na vašoj pobedi. Pa to vi možete, ali ja kažem, ako ste htjeli nešto da aludirate, onda vam kažem da sam izgubio Beovuka zadnjim šutem u zadnjoj sekundi za 3 poena preko sa pola igrača. Tako da je naša, mi smo igrali punom snagom, malo pre sam već rekao da 103 poena dati u gostima je valjda zaslužilo pobedu. Fantastična igra mojih 5-6 igrača koji su bili spremni. Oni ovako igraju stalno, vaši pogađaju trojke ili... Da igraju ovako stalno, vi bi bili prvi. Baš tako, u pravu ste. Znači, njima rođendan bio večeras, jer su hteli da igraju za nekoga ili za sebe. Sigurno nisu igrali ni za koga, sigurno. Ja bih morao da znam. Ja prvi ne igram ni za koga. To imali svi smo priču sa Beovukom, tako da za njihovu utakmicu da igramo, ne znam, nekoga. Ali, čisto sportski. Čisto sportski. Ste znali gde dolazite, čuli ste da je Sanel imao tragediju, da smo imali... Ne, prvi počet. Sanel je sestra danas sahranjena i on je sa sahrane došao ovde. Ne znam, evo, žao mi, moje saučešće, stvarno prvi počet. Predstavu ne. Naravno, to vas ne interesuje. Izvinjao se, stvarno, mislim, izvinjao se, izjavljao je saučešće, ali stvarno nisam... Ste vidjeli atmosferu ovde? Izuzetno, pratim, ja sam sve utakmice Pirota gledao, sve. Sve utakmice Pirota sam gledao u snimcima, jer oni su igrali, igrate kolo ili dva ispred nas, tako da mi je moj posao bio da gledam, jako dobro poznajem ekipu Pirota, odlična ekipa, puno igrača znam, poklopilo se da smo mi, eto, se sabrali. Poklopilo se da su vaši davali, a da je naš najefikasniji igrač dao 4 koša, a MVP prvenstvo. O Danilovića priča. Tako je. Jeste, mi smo se trudili da zaustavimo njega i da Filipovića zaustavimo, koji nas je iskreno razvalio, odigrao vrhunsku utakmicu. Mi smo ekipa koja ima izuzetan šut. Izuzetan šut, ono što smo dobili, dobijamo na taj način. U prvom poluvremenu smo dali samo 2 trojke, to je... Kako ste toliko utakmice izgubili? Živo me interesuje. Zašto ste toliko utakmice izgubili? Pa, ovo je totalno druga ekipa od one koja je igrala neke. Druga ekipa pojačana ili ovako po fizionomiji? Oslabljena, pa je onda fizionomija, pa ostali smo bez 4 centra tokom lige. Prema strašno posebno napajalo kada ste dolazili u pilu? Neće da, ništa. Ništa posebno? Želja za igru. Nema taj problem, nema problem, garantujem, ceo život se bavim ovim. Ja čestitam vama i ponovo čestitam Beovuku na povratku u prvu ligu. Igraće se Beogradska liga. Ali igraće se Beogradska liga. Ono što ja znam da vi igrate predzadnje kola sa njim. Igramo, da. Ništa, ja vam pružam ruku svaka čast. Zahvaljujem, stvarno, znači, čisto obrazno. Bio malo sarkastičan zbog toga što mi je krivo. I meni je.